Mnogi žale za starim vremenima kada je sve bilo nekako drugačije. Porodica je bila centar sveta, ljudi su više vremena provodili zajedno. Izgledalo je kao da je svet bio jednostavniji, a opet lepši. S druge strane imamo one koji jedva čekaju da dođe i budućnost, kada će putovanje u svemir biti dostupno kao putovanje u Grčku, kada će čipovi u telu zameniti mobilne telefone, kada će se porodični skup održavati preko holograma. Bez puno razmišljanja, kao civilizacija, napravili smo ogroman napredak u posljednjih 150 godina što se tiče tehnologije. Ali da li je i napredak ljudskosti također pratio i taj razvitak, o tome ćemo razmišljati. Težnje je da se kaže ono što je bilo nekad, bilo je bolje. I tako starija generacija gleda sada na mlađu sa dozom podozrenja, misleći kako ne znaju da se druže, ne poštuju starije i samo buljuju te kompjutere. A mlađa generacija gleda na stariju sa poštovanjem, ali gledajući ih ipak kao predstavnike nekog starog vremena i skoro primitivnog doba. S obzirom da postoji takva podeljenost, rešili smo da napravimo jednu malu anketu da vidimo šta zaista ljudi misle. Ja znam kao mala kad sam bila, to se igralo i žmurke, i lopte, i fudbala, i u pesku smo se valjali. Klikeri, gde su danas klikeri? Nema ih. I mi smo imali bioskop i pozorište u ono vreme i se oni sad idu po restoranima. Mislim da su starije bile bolje. Sad nema mnogo morala kod mlađe generacije. U moje vreme, mi smo ostajali do 12, kakva droga, kakva oružje, nismo znali za to. A ovo sad, ja ne znam kako, ja imam 3 dece, ja se bojim današnjeg doba jako. I u moje vreme, moje generacije nisu pušile, ni ženske ni muškarci skoro. Jedno to razlika. A mi se slažemo sa njim, svi. Kako je vaše mišljenje? Nekad je teško doći do odluke, zar ne? Bilo bi idealno pomešati blagoslove i prošlosti i sadašnjosti, a prokletstva izbrisati. Ali stvarnost je drugačija. Međutim, postoji jedno pitanje koje je veoma značajno, a to je da se misli da mlađe generacije imaju tendenciju degradacije u učenju, u pažnju, u slušanju, uopšte u odnosima i življenju. Da bi došao do odgovora na ovo pitanje, rešio sam da se obratim autoritetu za mnoga životna pitanja, mojoj učiteljici iz osnovne škole. Danas imam pomalo tremu, nalazim se nazad u učeničkoj klupi, u đačkoj klupi moje osnovne škole Pete Fišander u Novom Sadu, a sa mnom je osoba koja mi je bila 4 godine veliki životni autoritet za mnoge stvari, moja učiteljica Stanka Blešić. Dobar dan. U suštini bavimo se tim razmišljanjem da li su novije generacije zaista lošije na neki način, što dosta vlada to mišljenje među ljudima. Pa ja nikako ne bih rekla da su lošije. Taj tehnološki razvoj je doprineo toj najvećoj promeni. More informacija u kojima se mladi ljudi sada nalaze utiču na komunikaciju koja je drugačija. Imam osjećaj da su površniji, jer od toliko informacija oni ni ne mogu da ulaze u suštinu. Jesu bile ili su delovale studioznije? Pa bile su, zato što je prosto informacija, situacija oko njih bilo manje. Pa prosto to što imaš od tome, imaš više vremena da misliš, da prorađuješ i tako dalje. Šta biste rekli još možda onako više, šta je ta neka razlika? Možda to još da se onako doda u tome. Autoritet. Autoritet je nešto što nije sada Bogom dan. Ja sam sad učiteljica i sad ti mene moraš da slušaš i uvažavaš. Ja sad moram da zaslužim taj autoritet.
Oni sada puno više pitaju, oni sada smeju da pitaju. Prethodne generacije prosto ne sme da pita nešto učiteljica je tu. Ova generacija koju sam sad ispratila je 2004. godište. Milenijum, kako se zove ta generacija? Jeste, tako je. Kada vide da i mene interesuju neke stvari koje njih interesuju, onda sam ja učiteljica, onda je to cool, tako je, tako je. Nalazimo se u radionici, ako mogu tako da se izrazim, kako sam čuo da je titula doktora za tambure Duška Rajkovića. Tako da imamo priliku zaista da putujemo malo kroz istoriju, ali da vidimo kako se ovaj zanat upravo i danas tako ostvaruje. I sad ono što me na neki način posebno interesuje jeste ta neka razlika između starih i novih tambura. Da li su stare bile bolje od ovih novih ili obrnuto, kakva je situacija? Pošto i tambura ima i veliku razvojnu istoriju i proceduru kao što je i mnogi drugi instrumenti, a i predmeti upotrebni. Isto tako tambure koje su u ono vreme možda i nisu bile tako dobre, ali vremenom i starenjem i korištenjem se to drvo isušilo, rasviralo se, što mi kažemo, i onda je bila potrebna samo jedna dobra intervencija savremenog majstora koji će da tu tamburu dovede u upotrebno stanje, i često puta se dešavalo da te stare tambure dobro progovore, imaju dobar ton, a imaju tehničku ugođenost, i onda su ljudi prezadovoljni. Staro verovanje, nažalost ja mogu kazati da to nije istina, je bilo da samo stare tambure zbog starosti mogu dobro svirati. Međutim, vremenom, pošto sam ja već u ovom poslu 30 godina, vremenom se pokazalo da i nove tambure mogu isto tako dobro, pa čak i bolje da zvuče. Možda jedno pitanje koje je isto značajno jeste da li postoji neka razlika u samoj izradi nekada i sada, kako su se radile tambure? Stari majstori su često puta koristili fantastičan materijal. Znači, toliko dobar za izgradnju da bi ga i mi danas poželjeli. Međutim, danas, ako imamo i osrednji materijal, sa jednom velikom umešnosti majstora može da se postigne savršeni ton. Recimo da je stara generacija poput stare dobre tambure, koju su svirali mnogi dobri muzičari. Na njoj su odsvirane mnoge prelepe pesme i proverenog je kvaliteta. A recimo da je mlađa generacija poput nove tambure, koja je možda tek sveže izašla iz veštih ruku majstora Duška Rajkovića, ali još se ne zna kakva je tačno. Test vremena je nije potvrdio. Da li biste radije kupili staru tamburu ili novu? Mnogi bi rekli da je stara tambura, pa čak stari preko 100 godina, od neprocenjive vrednosti i pre bi to kupili nego li novu tamburu koja izgleda lepo, ali još nisu sigurni kakav je njen kvalitet. Ono što je zanimljivo jeste da i stara i nova tambura u suštini jesu iste. Imaju drvo, žice i daju zvuk. I stara i nova tambura imaju potencijal za dobar zvuk. Samo naravno zavisi od toga kako je napravljena, kako se koristi i kako se održava. I mlađe i starije generacije su u suštini iste. Mlađe generacije čak imaju potencijal da prevaziđu starije, samo je pitanje da li će ih prevazići u dobrom ili u lošem. Neminovno je da su nove generacije stvorene na plećima prethodnih generacija. I direktno je kvalitet novih generacija uzrokovan kvalitetom prethodnih generacija. Ali tu je opasnost da jedni drugi optužujemo kakvi smo generacijski. Da bismo izbjegli upravo tu zamku, bitno je da vidimo šta da radimo kad se nađemo u situaciji da nismo zadovoljni sa krajnjim proizvodom. Jedan od najboljih pogleda
u okviru odnosa između sadašnjosti i prošlosti nalazimo u hrišćanskoj tradiciji. Naime, Isus je u svojoj najpoznatijoj besedi na gori dao određene izjave u kojima je pokazao poštovanje prema staroj tradiciji, ali je stavio u savremeni kontekst. Bitno je da znamo da se to dogodilo u prvom veku u jevrejskom društvu i jevrejsko društvo je živjelo u specifičnom periodu kada je tražilo odgovore na određena pitanja, kao što je nacionalni identitet, etika. I sve se to događalo u okviru toga što su živjeli pod Rimljanima, tako da im je bilo bitna i tema spasenja. Sve te odgovore oni su se trudili da pronađu u svojoj tradiciji, a posebno u Tori. Tora je za Jevreje bila mnogo više od spisa i od tradicije. To je bio princip života u kojem su se nalazili zakoni koji se tiču građanskih, međuljudskih, poslovnih i mnogih drugih odnosa. Pre nego što je Isus dao ove izjave, imao je jedan mali uvod. A uvod se ticao toga da je narod pozvan da ima bolju i veću pravdu od religijskih vođa tog vremena. Naime, vođe su tada sebe smatrali čuvarima tradicije. Ono što oni jesu u stvari radili, bilo je da su imali staru tamburu koju nisu toliko štimali, pazili i unapređivali, već su samo čuvali. I do tog vremena ona je već zvučala raštimano, da ljudi nisu želeli toliko da slušaju. Šta je ono što je Isus uradio? On je uzeo u stvari tu staru dobru tamburu, potvrdio je njen kvalitet, ali je premazao, naštimao, promenio stvari tako da ona je sada mogla opet fenomenalno da zvuči. I u evanđeljima piše da su ljudi slušali sa divljenjem. Isus je učinio nešto veoma hrabro. Prepoznao je mane sadašnje generacije u njegovo vreme i ukazao im je šta treba da promene da bi bilo bolje. Prepoznao je takođe mane i prethodnih generacija, ali je ukazivao i na kvalitete. I na taj način je pokazao da nešto što je staro jeste dobro, ali može da se iskvari. I ono što je novo ima potencijal, ali mora da podiže lestvicu da bi zaista moglo da ostvari onaj pravi dobar zvuk. Ovo je važno za nas koji živimo u tom jazu između sadašnjosti i prošlosti. Da li smo čuvari ili smo negovatelji? Da li smo hrabri da prepoznamo naše mane i da ih popravimo? I da li smo hrabri da prepoznamo takođe i naše kvalitete i da ih uzdignemo? Neminovno je da će doći do promene, ali pitanje je da li dolazi do promene u tome da stvaramo moral ili nemoral, korupciju ili pravdu, nasilje ili solidarnost, obrazovanje ili neobrazovanje. Ono što je bitno jeste da li se staramo o toj staroj dobroj tamburi koju smo nasledili od prethodnih generacija. Da li je štimamo, da li menjamo šta treba ili samo je ostavljamo da skuplja prašinu i da niko više ne želi to ni da sluša.